Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ćemo da pričamo o Facebooku, kako da ga upotrebljavamo najprostije moguće, pošto dobio sam gomilu pitanja o dark postovima, kako se u tom editoru to pravi, to je sve, mislim, dosta komplikovano i stvarno, da objašnjavam je jednostavno je prekomplikovano. Zato sam smislio stvarno jedan jednostavni obrazac, jednu jednostavnu formulu kako da vam pomognem da koristite Facebook fucking jednostavnije. Okej, ajde vidimo. Znači, ako se ne bavite time profesionalno, imate svoju firmu koju morate da vodite, a hoćete da iskoristite Facebook, ovo je najjednostavniji način kako to da uradite. Okej, pre par epizoda sam rekao da bi trebalo što više da se postuje. Neko je me poslušao, neko nije. Onaj koji me je poslušao, vjerojatno sada već ima neke informacije koje može da iskoristi u upravljanju dobrih postova. Zašto? Zato što zna kada treba da izbacuje, zna šta treba da postuje, zna gomilu nekih stvari koje onaj koji je postovao jedan post ili tri posta dnevno, u stvari ne zna. Tako da, ako ste postovali količinu svaki dan 10, 15, 20 postova, imate dosta, dosta bolji osjećaj. Bilo kako bilo, šta sad treba uraditi? Možda ste primetili da neki put Facebook čak vama predlaže: ej, matori, boostuj ovo, ovo je dobar post. Zašto? Zato što on je u stvari u biznisu da ima što bolji feed za svoje klijente, odnosno za nas koji koristimo Facebook. Tako da on prepozna dobar post pomoću svog algoritma i kaže: e, slušaj, ovo je dobro, boostuj. I vi tada trebate da ga poslušate. I ako mislite da on samo hoće da mi uzme lovu, nije. Vi tada trebate da ga poslušate i da boostujete. Ne morate na njega da čekate, možete i sami da vidite, znači izbacite post, sačekate neko vreme, sad zavisi od dinamike grupe, koliko je brza, da li je razrađena itd. Mislim grupe page-a, ali mislim grupe ljudi, sve jedno. Vidite da li dolazi brzo do reacha, koliko dobija lajkova i takve neke indikatori mogu da vam kažu: ok, ovaj post izgleda je dobar. Uzmete i sponzorišete to, odnosno boostujete post, i onda se otvori takav, znači kliknite ono boost, otvori vam se jedan pop-up screen i tamo morate u stvari da namestite koja je vaša ciljna grupa. Znači tu ciljnu grupu zavisi sa kim sad hoćete da komunicirate, jer recimo ima dosta page-ova koji imaju malo su širi, tipa su i za malu decu i za mame ili ne znam ja kako god. Onda uzmite i izaberete, znači, naravno godine, ne znam, muško-žensko ili kao jedno i drugo, i onda izaberete interese. I to je najbolje u stvari da neke slične page-eve, odnosno page-eve koje vi mislite da vaša ciljna grupa je lajkovala, da unesete unutra. I ne znam, šta god daje, recimo, neću uopšte da ulazim u to, znači, napravite te interese. Pustite, znači boostujete, stavite keša koliko vi hoćete i koliko mislite da je okej, i pustite i sačekate, i tada od tog trenutka bukvalno morate da pravite monitoring tog posta na svakih bukvalno desetak minuta, bar prvih recimo 2-3 sata. Jer na početku ono uopšte neće da se prikazuje, tipa možda prvih 15 minuta ili možda prvih sat vremena, ali tada kada vidite da je krenuo da se postuje, morate da gledate tačno šta se dešava. Ok, šta je vaš cilj? Vaš cilj je da engagement, i to možete da vidite na onom pop-up screenu ako opet kliknete boost, engagement mora da vam je tu negde oko centa, ja predlažem da je ispod centa, znači vi morate toliko postova da izbacite da to bude 0,00 i onda da ni ne znate koliko plaćate, zato što je ispod centa. Sve što se busaju u grudi kao, brate, agencije, mislim, to je najretardiranije, oni se busaju u grudi da imaju, ne znam ja, po 5 centi engagement, mislim, to je preskupo, to je stvarno preskupo, mislim, ne znam, možda neko ima pare, pa, a dobro, oni troši ovako, neko klijentove pare, ali to je nonsens, znači ti možeš bukvalno da dobiješ 100 puta veći engagement, samo ako, znači, taj engagement cost smanjiš, a smanjuješ ga sa pametnim postovima. Hoćete profesionalnije da se bavite time? I ako hoćete stvarno da izvučete što više, znači morate da zavrnete rukave, da odete u Facebook editor, da uđete u prave insightove, da uđete u pravi reporting, da vidite šta se to stvarno dešava, da investirate vreme i da se naučite neke stvari, ili da zaposlite moju agenciju. A da, za sve one koje pitaju koja je to moja agencija, gde ja radim, ja radim u Vasić Media, vasićmedia.com, tako da možete, mada mi smo preskupi, mislim, nismo preskupi,
skupi smo, jer mislim, mi izbacujemo stvarno gomilu postova, ono kao, znaš, ako ti trebaš da izbaciš 15 postova, ti možda imaš ono kao tim ljudi, dizajnera, copywritera, kreativce, da bi oni to, mislim, da bi se time bavili. To je samo za Facebook, ono kao, imaš Instagram, imaš Twitter, imaš sve ostale platforme. U svakom slučaju, ako hoćete, ono kao, ne, ovo je u stvari zašto sam napravio ovaj video, zato što me gomila ljudi pita, ne znam, prodajem, ne znam, tehnologiju preko interneta, kada je najbolje da se postoje, ono kao, pojma nemam, stvarno blage veze nemam, ono, moraš da uzmeš i da testiraš i kroz taj test, jer ono kao sve je ono trial and error, ono, znači, kroz te sve greške i uspehe ti u stvari provališ pattern šta je dobro, šta nije dobro, kada se postoje. Mislim, mi sada polako idemo u to da vidimo koja je boja, recimo, kada je na postu što više, recimo, zelene za neke klijente dosta bolje deluje nego ako je, recimo, žuta ili ako je neka druga boja. Tako da, znači, sve te moguće testove i vi isto možete da vodite i da furate i da skapirate šta je u stvari najbolje i šta nije, šta funkcioniše, šta ne. Nemojte da se prevarite i da, ne znam, znaš, kao neki ljudi ovlašto uzme i kao, ne znam, gledaju, ne znam, prate samo koliko je lajkova. To je suludo, ono, kao jedan vrlo bitan indikator koji morate da gledate i to će u stvari, znaš, ima dosta ljudi koji mi kažu, ej, ja imam dosta lajkova, samo nemam reach, ono, kao ne prikazujem je. Ovi fore je da to su u stvari kao dva indikatora, ono, kao ti imaš jedan koji je vrlo bitan i morate da ga razumete i da ne bi sada davio ono, zaguglite, da se talk about. I talk about je u stvari suština, ono, kao, znači to je neki zbir svih indikatora koje Facebook računa i taj talk about mora da vam je veliki i kad je taj talk about veliki, onda imate i reach, imate i lajkove i sve ostalo. Ovaj, tako da, mislim, jeste malo kompleksnije, ja sam sada dao ono kao easy way kako da koristite. Ako, kažem, hoćete ozbiljnije da se bavite time, znači morate da uđete u taj neki malo kao back-end i tamo ovaj, i da pravite i dark postove koji su dark postovi, to morate da iskoristite, to je nenormalno jeftino, ono, uzmite, uđite u materiju, probajte to i jednostavno pobedite. I jednostavno hvala da ste me gledali i jednostavno vidimo se sledeći put. Video može trajati 10 sekundi, može trajati 10 minuta, mi kao ne znamo ono kada vidimo ga ovaj, na brzaku u našem feedu ili ako ga nađemo na YouTube ili gde god, ali ovde znamo ako je Vine, znamo da je samo 6 sekundi i imamo vremena za to. Tako da, ono kao pažnja, brendovi moraju da nauče